Dragi gledalci, oktobar se završava Beogradskim sajmom knjige koji je ove godine obeležio lep govor Emira Kusturice na otvaranju, predavanje posvećeno stogodišnjici rođenja Branka Ćopića, 80-godišnjici Danila Kiša, predstavljanje Srpske akademije nauka i umetnosti kao otvorene i savremene institucije i nekoliko zanimljivih izdanja malih i velikih izdavača. U Staroj Pazovi imali smo priliku da vidimo angažovani domaći film Enklava, koncert dečije grupe Skudač Melik, naši amateri su snimili film dokumentarno igrani film, glubinački tamburaši učestvovali na prestižnom festivalu Rumi, a gradski hor Stara Pazova u sredu gostuje u Inđiji. Srbi ponegde na Kosovu žive u malim zajednicama kao u etničkim oazama, u enklavama. Enklava ime filma koji smo imali prilike da vidimo ove nedelje u Staroj Pazovi. Dešavanje na Kosovu u proteklih nekoliko decenija, naročito u poslednjoj, su izrazito inspirativna kao tema za umetnička dela, film pogotovo. Gledište na sudbine ljudi u kosovskom loncu, našem javnom mnjenju, varira od patetično kvazi-patriotskog stava formiranog krajem 80-ih pa do sasvim suprotnog autošovinizma podržanog od strane nekih nevladinih organizacija. Razapet između ova dva suprotstavljena gledišta, naši umetnici su se ustručavali da se uhvate teme života na Kosovu. Upravo film Enklava obrađuje život Srba koji su ostali da žive dole u malim izolovanim zajednicama, a ranje se dešava neposredno nakon pogroma Srba u martu 2004. godine. Najviše volim da se igram sa mojim dedom Milutinom, koji ima 86 godina. On ima sina Voju, koji je moj tata. Milutinova ćerka je Milica, moja tetka. Milutin će sada da umre jer je mnogo bolestan i ne ustaje iz kreveta. Žao mi je što će da umre jer neću imati ni sa kim da se igram jer u mom selu nema dece. Šta se desi kada neko premine u enklavi, a groblje se nalazi izvan nje na neprijateljskoj teritoriji? U priči, uz mnogo peripetija, jedan 80-godišnji starac će ipak biti sahranjen. I to zahvaljujući svom unuku, 10-godišnjem dečaku koji se usudio da učini nešto nemoguće za obe zajednice, da zavoli i stekne prijatelja na suprotnoj strani. Reditelj i scenarista Goran Radovanović je svoje veliko iskustvo u dokumentarnom filmu primenio i u svom prvom velikom igranom delu. Spojio je sjajnu decu glumce na Turčike sa Kosova sa oprobanim glumačkim imenima kao što su Nebojša Glogovac ili Anica Dobre. Život Srba na Kosovu je apsolutno filmska tema. Njihova svakodnevnica je kao avaturistički film. Oni svakoga dana putuju oklopnim vozilima, kad napuste kuću velika je šansa da će u povratku zateći zgarište. O lomovima i dilemama koje nose u sebi da i ne govorimo. To su ljudi čiji je život prava mala riznica egzistencijalne nemoći i suočavanja sa globalnom nepravdom. Film je estetike u rangu velikih savremenih evropskih filmova. Prikazuje odnos koji je uspostavljen i koji sam po sebi čak više nema ni nacionalnu dimenziju. Naprosto imamo dve grupe ljudi, jednu brojniju i naoružaniju, drugu manju i razoružanu. I prisustvujemo eksperimentu čiji je cilj da vidimo koliko će se daleko otići u zlostavljanju. Enklava je prošla svoj distribucijski zenit i zato pohvale Centru za kulturu što ga je ipak prikazao u Staroj Pazovi. Film nemojte propustiti ako ga nađete na nekoj projekciji ili ako bude prikazan na televiziji. I pažljivije proučavajte repertoar Centra za kulturu. Svega tu ima. Tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca u vreme kada se emituje naša emisija učestvuje na Međunarodnom festivalu velikih tamburaških orkestara u Rumi. Među 10 tamburaških orkestara iz Srbije, Hrvatske, Republike Srpske, Makedonije, Slovenije i Češke, večeras na Međunarodnom festivalu tamburaških orkestara u Rumi nastupa i tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Umetnički rukovodilac Lazar Jovanović Šanjika kaže da su se vredno pripremali, ali da u oštroj konkurenciji ne očekuje mnogo. Veliko mi je zadovoljstvo da učestvujemo na ovakvom festivalu eminentnom. Izvolimo lep program. Znači imamo kompoziciju Zorana Mulića, Širok Dunav, Ravan Srem, imamo francuski valcer Indiferens. Pesmu će nam pevati vokalni solista Irina i imamo kolo jednu sremsku podvoju. O nekim nagradama ne razmišljamo, ali to je još uvek relativno mlad orkestar.
Tamburaški orkestar iz Golubinaca uskoro će imati celovečernji koncert u Rumi, a početkom iduće godine gostovaće i u Zagrebu. Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove vratilo se sa turneje po Rumuniji. U okviru saradnje sa srpskim kudom Plavi Delija i Sen Petra iz Rumunije, pripremni ansambl kuda Mladost iz Nove Pazove boravio je na trodnevnoj turneji u pomenutom mestu nedaleko Temišvara. Mesto se zove Sen Petru Mare, znači na rumunski, a pošto u mestu ima manjinski žive Srbi, oni imaju naziv i srpski naziv na samoj njihovoj opštini, inače je to opština u Rumuniji. Mi smo uzvratili posetu, to je grupa koja je bila kod nas na dečijem festivalu i deca koja su primala na festivalu njihovu decu iz Rumunije, to je mešovito društvo rumunsko-srpsko. To je bio njihov godišnji koncert. Koncert smo dali tamo u tom njihovom kulturnom centru, njihovoj sali. Onako učestvovalo sve dečije ansambli njihovi i naš ansambl sa dve tačke se predstavio, tako da je to bio jedan lep i fin koncert, onako baš bila je srpska tradicija i kultura u tom malom rumunskom mestu. Vi ste u stvari tamo otišli na poziv Udruženja Srba koji žive u Rumuniji, pa kakav je vaš utisak, kako žive, koliko neguju svoju kulturu? Mislim da Srbi u Rumuniji su jako organizovani, da su možda najbolje organizovani u okruženju tu gde god naši ljudi žive, tako da došli su iz tog udruženja, iz Temišvara, iz drugih gradova, 50-60 km da nas pogledaju, da vide koncert. Inače u tom mestu žive više od 200 godina Srbi, tako da ono, održavaju tu svoju kulturu, pokušavaju da sačuvaju što više te tradicije, uopšte imaju tamo i horovi razne grupe i izdaju i novine čak, mislim da se zove Naša reč, i tako da trud baš dosta rade i dosta su organizovani i jedinstveni su, imaju folklorni maraton koji se održava u Temišvaru, bio je pre jedno, mislim, mjesec dana se održavao, isto gde su sva srpska društva koja rade u Rumuniji učestvovali na tom maratonu. Svako putovanje za igrače predstavlja veliku nagradu i novo iskustvo. Počela sam da igram u četvrtom razredu i volim jednostavno da igram folklor, jer to veselje, radost, putovanja i... Da li su možda ta putovanja, upravo to što si ti malo pre rekla, onaj trud koji se isplati, šta u stvari za vas znače ta putovanja? Evo sad konkretno bili ste u Rumuniji. Pa jeste, pošto naš kud mnogo putuje i stvarno kroz ta putovanja mi stičemo neko novo znanje, vidimo neke nove gradove, upoznajemo nove drugare i stvarno znači dosta i samim i nama znači zbog samopouzdanja i svega, baš nam znači putovanje. Publici u Sen Petru pripremni ansambl je darovao vlaške igre i kopačku, za uzvrat dobio veliki aplauz i vratio se kući sa lepim uspomenama i na izlet u Temišvaru. Ipak, svaka ovakva turneja teško se može ostvariti bez finansijskih sredstava. Mi smo evo sad ovom prilikom poveli našeg načelnika za kulturu, gospodina Željka Šolaja. On je išao da pogleda kako to izgleda kad neko društvo iz naše opštine ide u takvu jednu posetu. Ove troškove, nažalost, su snosili igrači, što je nama to u zadnjih ovih pet izlazaka, sve su snosili igrači, u stvari nismo imali drugačiji vid finansiranja i to je već ono, što kažem, prevazišlo naše mogućnosti. Mi više stvarno nismo u stanju da putujemo na taj način, jer istrošio se i kućni budžet, znači nema sredstava. Sad je načelnik išao sa nama da vidi kako to funkcioniše, kako to sve izgleda. Nadam se da će se u našoj opštini promeniti ta situacija kad je kultura uopšte u pitanju, ne samo naše društvo, nego sva ostala društva. U društvu Mladost sada nastavljaju sa redovnim probama i u toku su pripreme za godišnji koncert u decembru.
Gradski hor Stara Pazova gostuje utorak u Kulturnom centru Inđije. Ponovit ćemo ovaj koncert koji smo imali u Staroj Pazovi prošlog meseca sa možda nekim dodatkom što se tiče ovih srpskih pesama i sa jednim pojačanjem čime će nam biti gitarista kao pojačanje. I nadam se da ćemo biti tako uspešni isto kao što smo bili i u Staroj Pazovi. Zato pozivam sve zainteresovane da dođu u Kulturnom centru Inđija. Sreda, 4. novembar, u 20 časova počinje koncert. Ulaznice su 100 dinara, prodavat će se na blagajni Kulturnog centra. Gradski hor je nastupao u Inđiji pre nekoliko godina i imao je dobar prijem. Inđija nema svoj hor, nema hor tog tipa. Da, ja sam čula iz pouzdanih izvora da oni hoće da oforme gradski hor i bit će mi jako drago eto, da pomogne mladom kolegi. I nadam se da će oni biti ovako uspešni kao što smo mi bili, odnosno kao što smo još uvek, da ne govorim u prošlom vremenu. I stvarno, evo, pozivam sve zainteresovane, mislim da se neće pokajati. Na repertoaru su ciganske, ruske i srpske pesme. Znači, nešto popularno, prihvatljivo i za sve one koji vole da pevaju i da se malo razgale sa nama i da dožive jedno lepo veče. Oko 150 mališana zaigralo je u subotu uveče u Staroj Pazovi na godišnjem koncertu Skudač Melik. Bili su tu i gosti iz Nove Pazovi i Šida, a koreografkinja Ružana Červenski obeležila je 58 godina rada. Godišnji koncert dečjih grupa Skuda Janko Čmelik iz Stare Pazove počeo je igrama na livadi koje su prikazali najmlađi članovi ovog društva, a zatim su zaigrale i starije grupe domaćina kao i njihovi gosti iz Nove Pazove i Šida. Oko 150 dece na jednom mestu prikazalo je lepotu i različitost narodne nošnje, a svakako je bila još lepša njihova iskrenost sa kojom su plenili. Kako je izjavila Ružana Červenski, koreografkinja, deca igraju srcem i uvek je zadovoljstvo videti ih na sceni. Ja sam zadovoljna jer deca kad igraju, igraju kako znaju i umeju i to je njihov dan. I ja sam zadovoljna što oni imaju ovaj dan, što smo mogli da nađemo termin pa da imamo godišnji koncert dečjih grupa kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik. Ne mogu da kažem da je to samo moj uspeh. Tu je uspeh i Katke Šašove koja mi je pomagala. Tu je uspeh i našeg društva koji su pomogli da se to ovako izvede, da se organizuje. I najviše bi se zahvalila roditeljima koji su stvarno spremili i zakusku posle ovog i decu su obukli i sve je bilo stvarno u najboljem redu. U Skudu Čmelik tri dečije grupe neguju izvorno stvaralaštvo i slovačke pazovačke narodne igre, ali tu stasavaju i solo pevači kao što su Marija Bzovski i Anabela Stošić, ali i Andreja Opalski i Andrej Filko koji su već u nedelju nastupili u Kovačici na festivalu Raspevani dragulji. Nisam imao uopšte tremu, ali nisam puno ni dugo ni vežba, ali barem malo sam se i potrudio i dobro je bilo. Gosti iz Skuda Jedinstvo iz Šida koji su došli sa svojom jedinom dečijom grupom i Kuda Mladost iz Nove Pazove sa dve najmlađe grupe doprineli su uspešnosti i lepoti koncerta. Drago nam je što učestvujemo ovde. Naša mala školica folklora je prvi put gostuje u Staroj Pazovi, prezadovoljni su, euforični su. Druga grupica, kako oni sebe nazivaju, Kaćina grupa, je već jednom gostovala, naravno i na većim scenama, ali eto, počastvovani su ovim pozivom i oni su presrećni. Ja sam Ljiljana Stikić, igrale se Delije i Moravac. Pa igrali smo i u Sava centru, a ovo mi je prvi put igramo ovdje. Naša saradnja je jako, jako dobra i dugo traje. Konkretno sa koreografkinjom, gospođom Ruženom Červenski, mislim da sarađujemo više od 30 godina. Tačnije, evo ja se ne sećam da smo imali drugog koreografa osim nje i mogu samo da pohvalim njen rad, izuzetno zadovoljstvo, naravno nisu izostale ni nagrade i mislim da je stvarno prava čast sa njom sarađivati.
Saradnja između društava svakako je nešto što treba negovati. Smatram da treba da radimo na tome i ne samo ove mlađe grupice, nego i stariji ansambli. Mislim da je to nešto što smo već godinama gajili i oduvek smo igrali zajedno i mislim da je to nešto što treba da nastavimo na ovoj našoj teritoriji, opštine Stara Pazova. Gosti su mi bili izvanredni. Ova mala deca iz ove Nove Pazove su me oduševila i baš mi je milo što su danas bili ovde kad su dve starije grupe otišle u inostranstvo i one su imale izlet, ali u komšiluk. I oni su pokazali da znaju da igraju, da znaju da se ponašaju i stvarno velika im hvala što sam konačno mogla da nađem termin pa da ih pozovem. Šid je moj. Kao što je Stara Pazova, pa on je na drugom mestu, ali tu je i moje. I milo mi je što su ta dečica došla i stvarno su me obradovali i zadovoljna sam s njima. Koncert je završen zajedničkom pesmom svih učesnika na sceni, a ovim je programom Pružena Červenski obeležila 58 godina rada u folkloru. Jedna humana ideja i umetnički izazov privukli su Aleksandra Baka da učestvuje u ostvarenju projekta koji bi trebalo pre svega mlade da informiše o HIV-u. Udruženje mladih aktivista iz Pećinaca je napisalo jedan projekat prema Republici i podržani su Somborskim edukativnim centrom koji je faktički izdvojio neke novce za ovaj projekat, za film. Napravio sam jedan scenarij da on ima svoju i neku priču i ispostavilo se da to više nije kratkometražni film, već da smo dobili igrano dokumentarni film, pošto film će biti, imaće svojih nekih 65 minuta i mogu da kažem da oni izabrani glumci koji smo planirali i za predstavu Virus, u stvari za film Virus, ostavili smo sve da bi eto učestvovali u ovom filmu i oni igraju, faktički prezentuju izjave tih ljudi zaraženih od HIV-a, znači sve su to izmišljeni likovi i igraju i glumci amateri iz Srema. Film Borba i nada, sa HIV-om se može živeti, u Staroj Pazovi će biti prikazan Međunarodnog dana borbe protiv SIDA 1. decembra, a posle toga i po našim školama. Stara Pazova će idućeg vikenda biti domaćin pozorišnih lovorika, smotre dramskog stvaralaštva Slovaka u Srbiji. Stara Pazova će od 6. do 15. novembra biti domaćin 46. smotre dramskog stvaralaštva Slovaka u Srbiji i pozorišne lovorike. Po ove godine imamo 10 predstava koje će biti u takmičarskoj formi i jednu predstavu goste koji će zatvarati festival. Ono što možda za Stara Pazovčana je najbitnija stvar jeste da će 12. nastupiti Stara Pazova, predstava Ad Infinitum, dakle nastavak čuvenog Vavilona i zatvaranje te trilogije. To je možda za nas u Staroj Pazovi onako najbitnije, ali generalno moramo da kažemo da čitav festival bi trebao da bude poprilično jak. Tu su sve, možda nije toliko puno predstava kako smo navikli da bude, ali tu su sve te jake predstave. Tu je i Kovačica, i Kisač, i Bački Petrovac. Prosto su to već neki kulturni centri na koje smo navikli u Staroj Pazovi da nam uvek donesu kvalitetnu i lepu predstavu. Ovogodišnja smotra donosi i nekoliko pratećih programa. Tokom cele manifestacije bit će postavljene dve izložbe. Etno izložba žena iz Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik i izložba portreta poznatih slovačkih ličnosti iz Vojvodine, koja je sad nedavno imala i premijeru u Novom Sadu, a to je sad u Staroj Pazovi. Ovom prilikom se zahvaljujemo Zavodu za kulturu vojvođanskih Slovaka. To će biti kao centralne dve manifestacije. Naravno, bit će i
prezentacija novih knjiga Slovačkog izdavačkog centra. Zatim imat ćemo emitovanja dva filma. Mi smo to nazvali kao Vavrin bioskop. Dakle, imat ćemo emitovanje ta dva filma i imat ćemo muzičko-poetsko večer, da kažemo. Samo još za kraj da kažemo ko će sve u stvari ocenjivati. Naravno, smotra je tu da uživamo u pozorištu, ali pri tome i da nešto naučimo. Upravo tako. Kako gledaoci, tako u stvari i ljudi koji se bave pozorištom, jer u pitanju je amatersko stvaralaštvo. Imaćemo posle svake predstave organizovane razgovore sa ansamblom i sa stručnim žirijem. Razgovore će voditi naš glumac iz Stare Pazove Zdenko Kožik, koji je eto, sad ovom prilikom prvi put će imati tu priliku da se nađe u takvoj poziciji, ali nadamo se da će to sve uspeti da uradi kako treba. Pored njega, onaj glavni, da kažemo, stručni žiri bit će sastavljen od tri, možemo reći, iskusna vuka što se tiče Slovaka i pozorišta Slovaka u Vojvodini. Dakle, naš Staropazovčan i Miroslav Benka, gospodin Jan Makan i Miroslav Fabri. To su sve zaista stručni ljudi i možda najstručniji ljudi što se tiče slovačke kulture i pozorišta u Vojvodini. Mislim da zaista će biti velika čast i ovim mladim glumcima da igraju pred takvim ljudima. Organizatori Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Nacionalni savet Slovaka, opština Stara Pazova i Skudi Janko Čmelik pripremaju i Bilten festivala, koji su finansijski i praktično također pomogli Kancelarije za Slovake u dijaspori i kulturne i društvene ustanove iz Stare Pazove. Pratili ste 218. emisiju Kulturu 21. Sa novim sadržajima očekujemo vas već sljedećeg petka u 21, a ne zaboravite reprize nedeljom u 17. i ponedeljkom u 15 časova. Nadam se da ćemo se vidjeti na najavljenim koncertima.